Trener Lazarević i ja, kada smo još tamo negde krajem decembra, početkom januara razgovarali, on mi je prvo pomenuo tebe kao jednog od potencijalnih pojačanja. Pa se onda situacija nešto primirila da bi kasnije sve bilo u redu. Pitao sam i tvoje drugove koji su sada došli. Šta si znao o Radničkom i šta je presudilo u tim razgovorima da dođeš u Pirot? Pa ništa je ovako da vam kažem, ja sam čekao još neke opcije, nadao sam se tim opcijama, a na kraju ništa nije bilo od toga, trener Lazarević me je zvao, rekao mi da je ovde da je dobra sredina za mene, za napredak, za moju budućnost, pričao sam i sa Darkom, ljudi iz kluba su mi ukazali poverenje, ja ću se potruditi da to poverenje iskoristim na najbolji mogući način i opravdam, jel te, to što su oni meni ukazali, to je to. Imaš fudbalsko prezime, gde si ponikao, u Čukaričkom ili? Ponikao sam u mlađim kategorijama Partizana i Teleoptika, kasnije kroz to sam u mladincima bio u Čukaričkom, da bi posle toga otišao u drugu ligu Češke. Si igrao nekad protiv Radničkog? Evo nas tu iza glavni teren. Igrao sam baš na ovom terenu. Bilo je to davno, ali sam igrao. Kaži mi, šta si znao o Radničkom, misli, znao šta ste govorili, sve ukupno, sa kakvim utiskom si iz Beograda krenuo za Pirot? Da, sa svim mogući najboljim utiscima, eto, krenuo sam kao da je to jedan manji, jel te, gradić, gde ću provesti svojih narednih 6 meseci, jel te, gde ću se potruditi da što više odigram, naravno, to sve zavisi od mene, od mog rada na treninzima i zalaganju, naravno. Vidjet ćemo, na meni je sve, tako da je to to. Kako si primljen ovde, kakva je atmosfera? Sve super, momci su odlični, šef isto tako, treninzi su odlični. Sviđa mi se što se sve radi sa loptom i ovo su ovaj bazični deo priprema i to je to. Kako izdržavate? Ma, sve super. Treninzi su tamo podešeni kako treba, niti je naporno previše, niti je lagano, odličan intenzitet za ovaj period. Još jedan detalj, Radnički je loše prošao u prvom delu prvenstva, kasnije se nešto popravila situacija. Lazarević, međutim, u intervju za naš portal rekao mi je da on želi da podigne lestvicu, kako što kaže, da cilj bude možda neko 7., 8. mesto, da ne razmišljate tako, borimo se za opstanak. Naravno, to nije nemoguće, mislim, koliko utakmice ima, eto, 15 utakmice ima do kraja, sve zavisi od nas, koliko se mi budemo zalagali na tom istom terenu, toliko ćemo bodova uzeti, na takvom ćemo mesto završiti i koliko budemo davali od sebe i to je da. Jel misliš da ćemo imati kvalitetan tim, da možemo da igramo, znaš liga kakva je? Da, mislim da treba tu možda još par igrača da se dovede. Sve ostalo je po meni koliko toliko što vidim ovde na trenizima dobro. I mislim da ćemo to kroz naredni pripremni period uigrati još bolje i da će biti to pred prvenstvo i u prvenstvu, naravno. Jedva čekate da istračite ovde. Naravno. Hvala ti i dobrodošao.